Dakle, sve je spremno. Kosa, ravanje tu, posebno napravljena lutka, naše kolege i gomilo specijalizovan opremu, uključujući ove kamere koje će beležiti svaki trenutak našeg današnjeg testa. I ovoga puta, kao i ranijim neobičnim testom, je mozak operacije naš kolega Vladimir iz Revija Sad Plus, koji je ovog puta doneo nešto posebno. Ova kutica ovde je nešto što je prvi put napravljeno samo za ovaj test. Vladimire, šta je to? Da, to je jedan uređaj čiji je zadatak da obezbedi da se vazdušni jastuk otvori u pravom trenutku onako kako to izgleda u realnosti. Praktično on simulira gužvanje karoserije i sve ono što se događa tokom sudara da bi tek onda otvorio jastuk. Da, jer kad se desi sudar, to je u stvari niz nekih događaja koji idu jedan za drugim, gužvanje karoserije, aktiviranje senzora i tako dalje. Pošto mi ovde nemamo ceo automobil, onda pomoću ovog uređaja dobijamo taj efekat da imamo otvaranje jastuka tačno u pravom trenutku. A to je, kao što sam rekao, napravljeno prvi put samo za nas. Dakle, ovo ne može se kupi negde gotovo već u prodavnici. Da, da, uređaj je napravljen nedavno po našoj želji. Napravila ga je somborska firma Gauss i sada ćemo ga prvi put upotrebiti. Kao što ste čuli, prava ekskluziva kao što je čitav ovaj test, jer se on izvodi ne samo prvi put u Srbiji, nego i mnogo šire. Dakle, danas ću vam pokazati šta se događa u situaciji kada imate u automobilu vazdušni jastuk, a vežete pojas iza sebe, kao što to mnogi često rade. Vidjet ćete da li je vazdušni jastuk dovoljno mekan da možete da odremate na njemu, ili je zapravo prava opasnost za vas. U svakom slučaju, ostanite sa nama do kraja emisije. I vreme je da počnemo naš prvi današnji test. Kao što vidite, lutka podignuta skroz do gore, spremna je za udarac, prikopčana je pojasom i sve je tu. Samo što ova kosa ravan delo je malo neobično postavljena. Vlado, šta ste vi tu radili sa njom? Dakle, zašto stoje ove plastične podloge ispod? Da, stavili smo ove barijere ispod da bismo dobili veći nagib i time i veću brzinu. Tako da imamo brzinu pri kojoj se aktivira vazdušni jastuk i vidi se šta se dešava. Dakle, ovo je veća brzina nego kada se inače koristi kosa ravan, tada je inače 12 km na čas, sad je ovo veća da bi se sve vidjelo realnije. Tako je, nije drastično veća, ali jeste i vidjet ćemo kako se ponaša vazdušni jastuk. Dakle, ostalo je samo još da pustimo lutku. Idemo. Pre nego što pustimo lutku, malo podsjećanje. Vazdušni jastuk je zapravo sintetička vreća koja se puni gasom u deliću sekunde, otprilike za deseti deo sekunde, i ima zadatak da spreči glavu vozača da udari u upravljač. Naravno, ima vazdušnih jastuka i drugih vrsta koji štite ostatak tela, od ozgo, sa strane, jastuka koji štite kolena, ali je način njihovog rada uvek isti. Prihvataju telo u trenutku kada su maksimalno naduvani, ni pre ni posle toga. Evo kako to na našem testu izgleda. Očigledno da glava naleže na veliku površinu jastuka, pa je tako pritisak udarca po jedinici površine manji. To je takođe zaštitna funkcija jastuka, raspoređuje udarnu energiju. Nije isto kada skočite sa stolice na pete ili na puno stopalo. Upravo tako je i ovde, udobnije za glavu. Ali do kraja emisije tek nas čeka ono glavno. Šta se događa sa vozačem koji ima vazdušni jastuk, ali je pojas vezao iza leđa? Da li će mu jastuk pomoći, da li će ga spasiti ili će ga povrediti? Evo nas u trećem delu našeg specijalnog testa, gde ćemo vam pokazati šta se događa evo upravo u ovakvoj situaciji. Vozite se u modernom automobilu, imate vazdušni jastuk, ali ste vezali pojas iza leđa, očekujući da ga eventualno prebacite ako naiđete na policiju, ili naprosto smeta vam pa sedite na njemu misleći da je to tako lakše. Ali u takvom trenutku automobil zna da ste vi vezali pojas, ne znajući da li je pojas ispred ili iza vas. I tada će, ako dođe do nezgode, sigurno aktivirati vazdušni jastuk. I mi ćemo upravo danas, u pomoću naše lutke koju ste već vidjeli i naše opreme, pokazati da li će vas jastuk povrediti ili će moći da vas spase. Na početku testa rekli smo da je za ovu priliku izrađena specijalna lutka. Ovo je verna kopija odraslog čoveka teškog 80 kg. Svaka ruka i noga, glava, sve je realne mase i koliko toliko realne elastičnosti. Samo taj proces izrade bio je komplikovan, a da ne govorimo o ostalom što je prethodilo ovom testu. Čak smo jednu stvar uradili mesecima ranije. Verovatno se sećate našeg testa u kome smo probali koliko je snažan vazdušni jastuk i vidjeli da sa lakoćom baca u vazduh džak od 50 kg, i to mali jastuk iz Fiata Punto.
Računica kaže da iz svog ležeta jastuk izleće brzinom između 100 i 200 km na čas, pa onda lako možete da zamislite kako izgleda kada vas udari u lice. A da li vas udara ili ne, upravo pokazuje naš naredni test pri udarnoj brzini od samo 16 km na čas, 4 puta sporije nego u pravom kreš testu. Iako je ovo bila mala brzina, vidimo da je telo potpuno došlo do upravljača i udarilo u donji deo upravljača, tako da očigledno da bi bilo povreda. Da jastuk nije izvršio svoju osnovnu funkciju, jer kad je sigurnosni pojas tu, donji deo tela ostaje na mesto, a gornji polako se naginje i dolaze do jastuka. Sad smo videli da celo telo putuje napred i praktično donji deo volana stvara najveće povrede. Tako, jastuk nije u stanju da zadrži celo telo, on je napravljen tako da zadrži samo glavu, ako nema pojasa, onda cijelo telo kreće ka upravljaču i vazdušni jastuk je tada nema. Kao što vidim i kolena i noge u udarac u donji deo kabine bio bi zaista ozbiljan. Dakle. Da, donji deo tela se također pomerio potpuno napred, noge udaraju u prednji deo kabine i sigurno bi one bile povređene. U svakom slučaju, makoliko bila mala brzina i makoliko ovaj naš eksperiment bio improvizovan, jasno je da bez sigurnosnog pojasa vaše telo praktično nema šta da zadrži. Vi nekontrolisano udarate u delove kabine i u jastuk koji ne zadržava tačno onaj deo tela za koji je pravljen, već neki na koji slučajno naletite. I potpuno jasno da bez sigurnosnog pojasa nemate čak ni osnovnu bezbednost u automobilu. I na kraju krajeva, nije pitanje da li ćete pojas vezati zato što plaćate kaznu ili ne plaćate. Pitanje je da li ćete se u saobraćaju uzdati u sreću, da li ćete imati možda sreće kao ovaj naš ovde vozač ili nećete imati tu sreću. A sigurnosni pojas je upravo taj koji eliminiše faktor sreće i omogućava vam da se sigurno vratite živi i zdravi svoje kući.